Ljiljana Kulić možda jeste najpoznatija zvezda realitija u Srbiji, ali sa njom očigledno nije lako sarađivati. Pošto čas ulazi u realiti, čas iz njega vrlo brzo izađe. Ipak ovoga puta je oborila rekord jer je diskvalifikovana pre nego što je i počela sezona Zadruge. Naime, kontroverzna zadrugarka je u svom poslednjem gostovanju u emisiji Narod pita otkrila da je potpisala ugovor za Elitu i da ulazi u novi projekat televizije Pink. Ipak, sada je došlo do iznenadnog preokreta, te se Kulićeva obratila pratiocima na društvenoj mreži Instagram. Obaveštenje, hvala vam na pregrš poruka koje mi šaljete svakodnevno. Hvala vam, Armio, najjači smo, to jest najjači ste. Ja, Miljana Kulić, ne ulazim u Zadrugu. Uskoro vas očekuje nešto gde ćemo mnogo više da se družimo. Volim vas, poručila je Kulićeva. Podsjetimo, ako je Miljana potpisala ugovor za Elitu i ne uđe u ovaj projekat televizije Pink, bi mogla da je tuži, a ona već treba da isplati 100.000 evra za učešće u prošloj sezoni realitija, kada je dva puta diskvalifikovana.